spuštena. Olovo, 2400 metara. Okrice ispred toga. Ona je iško kao u grupci. Znači, dva puta. Dva puta, puno ga lepo ispred vas. Uživajmo. Dva puta ispred vas proći će u punom galopu. Puno krvni engleski galoperi za sada u grupi. Naravno, to je taktika i trenera. Taktika jahača, taktika odgajivača. Ali treba zauzeti što bolju poziciju. S polja, iznutra, do barijere. Ko će koga da prati, ko koga čuva. Vidjet ćemo to kada istrče 2400 metara.